Kola ti ne smetaju, a? Ne. Može krenula je kamera. Aj snijam. Kao i svaki reditelj, tragala sam za novim likovima, novim događajima koji će biti tako spektakularni i čula Oktivu. Tako sam došla ovde, tražim ga, uhodim ga evo već danima. Ne može čovjek da ga navata. Pričaju kako preleće ove klupe, skače, penje se, vere. Zašto ne sačeka? Oni ga zovu, traže da mu se zahvale ovako ili onako, hranom, pićem, letovanjem, čime god. On negde žuri, beži. Od čega beži? Od koga beži? To je ono što mi pokušavamo da snimimo, mi i naša ekipa. Opet mi pobeže! Oktiv? A pa to ti je čovjek kakav nema na svet. Ja kažem daj 10 dinara da se kupi neki lebac da se nešto je. A on kaže, sestro, evo tebi 20 dinara. Superman mu nije ravan. On ti je jak, on ti je snažan, on ti je velik čovjek, on ti je muskulaturan čovjek. Šta da ti kažem? Bre, Ktiv je bio ranije skroz neki mršava, znaš, znam ga ja tu iz teretane, on vežba, znaš, isto kad ja, ali, mislim, onda je prešao neke hardcore stvari, znaš, neke aminokiseline, neke kretine, lutila, znam ga još odavno, on je vežbao ovde i baš sad se napucao, mnogo strašno jebote. Dok sam Ktiva trenirala, za ovim nije bilo potrebe. 57, 58, 59, 60, 61, ajmo. Pored toga što je tako spretan i vešt, on je uspeo da se povredi. Povredio je prst, priča se. 4 doktora su ga spašavala. Samo 1 prst, a 4 lekara. Ktiv je bio kod mene pre par dana. Ja sam vidio da ima povređen prst i odmah sam krenuo da mu to previjem. Međutim, nisam ni stigao da završim, on je već nestao. Tako da ljudi, ako ga vidite, nek dođe na kontrolu. Snimaš? Dobro. Slušaj, što je to đubre, taj Stiv? To je poslednje đubre, to je takva baraba, taj Stiv. Prodao sam mu Fiću. Sivi Fića, mišija boja, lep, skonov, praktično, što nije izašao iz fabrike. Povego nije platio. Jes malo truo, sajtne trule, krila malo trula, ali vredi, brate. Jurio ga ja, trčao, budala, skače, penje se, evo ga ovde ga ima, ovde ga nema. Bolje ja sam prodao onom Žiki. Sećam se jednom kad su neka deca maltretirala neko kuće, a je on slučajno naišao. Ali nekako kad god bi bio u akciji, u najkraćem mogućem roku bi smislio šta da uradi. A njega sve inače u selu cene i poštuju, ali čini mi se nekako izaziru od njega. Jer kad god bi prošao bilo kojom ulicom, ljudi bi zastajali i gurkali se, evo ga Ktiv, evo ga Ktiv. Kad bi to završio, jednostavno bi nestao i niko nije znao gde je.
Detektiv Ktiv. Koji detektiv, bre? Pa znam ja njega od detinjstva. Nije on takav kao što se vama čini. Znate, vi se ne pitate nikad zašto on beži sa lica mesta. Beži, da, od mene beži. Zato što se boji, ja sam jača od njega. Ali dobro, sve u svemu, i dalje smo drugari, družimo se.